Imam jedno pravilo u životu. Kad god mi se nešto lepo desi, kad postignem neki uspeh, odlučim da odem i dam krv, da bih ja pomogao nekom koga ne poznajem i možda mu spasim život. Takođe, kada me pitaju da li dajem krv nekom namenski, nikada to ne radim, već dajem krv onome kome je najpotrebnija. Razmislite o tome i pridružite nam se. Čekam vas na akciji.